Katja. Dobro večer, dobrodošao. Pozdrav za sve gledalce, pozdrav za široku narodnu masu koja gleda Pink, najjaču televiziju. Vidi, meni je sve presimpatično, osim ovoga da voliš da rastoraš brakove i veze, to mi se ne sviđa. Dobro. Ali dobro, o tome ću okom drugom prilikom. Zaokupio si, čini mi si, privukao si najveću pažnju. Pa evo, čini mi si i sada reakcije i publike i pisalo se o tebi u medijima proteklih nedelja, proteklih dana. Kako se osjećaš sada? Nekako si izašao jako dobro iz neke sfere anonimnosti. I čini mi se da se jako dobro snalaziš kao neko koji je, kao da si već nekada bio u zadruzi, kao da te već znamo. Pa ovako, mislim da sam osoba koja ima X faktor, ima mozak, do nekle smatram da gde god budem bio, snaći ću se. Jako mi je velika čast što sam uopšte primljen u ovakav projekat. Tako da do nekle, mislim da je ovo tek početak. Ja sam osoba koja može svašta da pruži ovom projektu, jako sam zanimljiv, harizmatičan, imam taj X faktor, imam mozak, što je najbitnije. Ja se jako grozim na glupe osobe, a do nekle ja nerviram glupe osobe, a znate zašto? Zato što imam mozak, a pored mozga imam lepotu, imam izgled i imam muda. Jebe ga, nemaju svi muda kao ja, u smislu muda, stav, karakter i personalitet, ličnost. Do neka zdravstveni sam radnik, pozdravljam sve doktore, medicinske sestre, anestetičare, fizioterapeute, pozdrav za moju branšu, ulazim u elitu da osvetlam obraz zdravstva. Bravo! I LGBT populacije, ja se ne krijem, ja sam ono što sam, ja volim muškarce, oženjene, starije, ja preferiram starije muškarce, iskreno, Miće je moj tip. Ali pored Miće, tu su još dvojica, trojica, polako ljudi, neka se bore za mene. Ja se za muškarce boriti neću, muškarci će se boriti za mene. Miće je striktno hetero, to znam. Ali ima se ženu, on je veran iz svoje ženje. Ja volim Miću zato što ima mozak. Mene ljudi pali mozak. I pali me srce. Ja smatram da je Miće lepa osoba i dobra osoba. I da njemu ovo treba da bude privilegija. Dobro. Hvala svima. Biće vrlo zabavno, sigurna sam, Uroše, i to i boravak u eliti. I hajde sada da vidimo i njen profil. Ona je socijalni radnik.